šta sve nismo redovno plaćali prethodnih godina. Najčešće su za sledeći mesec ostavljani računi za struju i grejanje, porezi i doprinosi. Miroslav Vejnović, taksista iz Beograda, govori zbog čega nije plaćao porez. Kako je muka naterala, u stvari mi živimo od ljudi čisto koji isto nemaju para. I onda kako je vreme išlo, sve je bilo teže i teže. Znači, svi mi imamo porodice, svi imamo sve i onda imamo hitnije stvari i onda je negde moralo trpeti. Najviše je trpela država koja je sada omogućila Miroslavu kao i brojnim drugim građanima da bez kamate vrate nagomilani poreski dug. Uslov je da u naredne dve godine redovno plaćaju porez. Kamate se otpisuju i na zaostale račune za struju i grejanje. Još jedna oblast u kojoj je država spremna da se odrekne prihoda je gradnja. Prema novom zakonu i bespravni graditelji će uz minimalne troškove moći da se upišu u zemljišne knjige. To jeste prilika da državna kasa dođe do dodatnog novca, ali prema oceni ekonomista ima i lošu stranu. To mi zovemo ekonomisti moralni hazard. U smislu da se forsira ponašanje da je bolje sačekati, ne reagovati odmah, ne plaćati, već će država naći neki model kojim će rešiti i favorizovati, će dovesti u povlašćen položaj one koji čekaju i ne plaćaju na vreme. U EPS-u, kome građani duguju skoro 60 milijardi dinara, svesni su da ponuđeno rešenje nije idealno. Znajući celu tu priču i uvažavajući maksimalno ovaj veliki broj naših kupaca koji redovno izmiruju svoje obaveze, mi smo i odluku, da kažem, odluku Elektroprivrede da krene u ovaj reprogram upravo definisali tako da to bude ne otpis svih kamata, nego otpis dela kamata. EPS očekuje da će tako uspeti da naplati bar 30% potraživanja i poručuje da više neće gledati kroz prste neredovnim platišama. Ako potrošač dva puta za redom ponovo ne plati račun, sporazum o otpisu kamata se raskida i vraća na prvobitno stanje. Upravo zbog nedosledne primene propalo je nekoliko sličnih pokušaja države da naplati zaostala dugovanja. Neredovnim platišama je još 2003. godine dat rok od 5 godina da izmire obaveze. Niko, međutim, nije kontrolisao da li se poštuju uslovi otplate, rokovi su produžavani, da bi se na kraju od svega odustalo. Za vesti B92, Tanja Veselinović.